Kako si? Kada ćemo ponovo gledati show? Šutra. Šalim se. Pa loše sam, iskreno sam loše. Ne mogu kažem da sam dobro. Slago bi kad sam rekao da slago bi da kažem da sam dobro kad sam loš, iskreno. Ne mogu da vjerujem kad, kako je kad slomiš nešto, nije mi jasno kako boli, kad ovako me ovo sad boli. A što se tiče toga... Da, slobo možete kaže. Ovo u životu nisam doživio, iskreno, eto. Kako boli, niti mogu da se namisli da spavam, ni da šedim, ni da ležim. Tako da, ali što dobro, sam... Dobro, zahvali Bogu kako si mogu... Pa ja sam to i rekao, prošao sam dobro. Volio bi da vidim taj snimak kako sam pao, iskreno. Rekli su mi da je katastrofa, meni najviše zbog majke i ćala se nerviraju. Evo za pola sata ćalu rođendan, sad bi mu čestito, eto. Tako da, ja mislim da će to već biti od nove, za novu godinu najavljam show. Za novu godinu najavljam show, tako da, eto, od nove godine. I hvala na pitanju, pa što se brine za mene.